vi, kao, jel to uspeva? Pa jeste, pazi, gledaj, mi smo još 95. godine počeli se bavimo produkcijom i veruj mi da nam dobro ide. I može od toga da se živi? Sačekaj malo da... Mikrofon je, da. Može da se živi, pa vidi, da smo živi. Gledam. Da, živi. Zdravi, živi, lepi, pametni. Da smo došli u studiju malo... To ti kažem, da. Da ti kažemo par... Ovaj čovjek snima, ovaj se zavali, ovdje je cirka kafu, ovaj priča sa mnom, ova Bex energija će uspjeti, vidim ja. Ede, glede, od ove Bex energije će biti nešto, sigurno. Biće, da, da. Dženko, Petar i Ljuba, čekaj, stani da prvo predstavim je, može tako, dakle, vi se predstavljali, znači, Dženko, Petar i Ljuba se predstavljaju kao sastav Dirty, tu ti Karlo, Karlo ti je tu zadužen za dizajn. Za dizajn? Da. Čuli kad za dizajn? Nisam, ja ne znam šta je to. A to ti je ono... A logo? I logo, to. Je, imate logo, bravo. To nam je on, i neki logo, i mi se tako... Idemo po televizijama, idemo po radijima. I sarađujete sa nekim tamo strancima, nešto se bakite? Nikome ne pričamo, znači mi ništa preko radija ne smemo da pričamo, znaš. A što ste došli ovdje večeri? Ne znam, vi ste nas pozvali, mi smo kao došli, kao djoj, evo. A ja ne znam, stvarno mi nije jasno zašto ste vi došli. Ne, aj stani se. Aj šalno samo, ne, sad da se ozbiljimo samo za trenutak, da počnemo ovu priču pa ćemo je nastaviti malo kasnije. Produkcija u Srbiji je moguća, si rekao, može da se živi od toga. Šta je potrebno da bi se bavio produkcijom? Hoćeš ti?